Nalazimo se na etnosalašu kod Conje i ovde je sve prirodno, od samog ambijenta pa sve do hrane. Conjo, kada ste vi krenuli sa ovim salašom i ko su najčešći gosti? Meni je drago što ste došli da vidite ovaj ambijent u pravom izdanju, da se uverite u prirodnom ambijentu, u spremanju hrane, u mojoj ponudi i u mom celokupnom konceptu. Ja sam planirao još pre 10 godina da se bavim, kad odem u penziju, ovakvim poslom, seoskim turizmom, gde mogu ljudi da dođu se opuste u jednom prirodnom ambijentu, i iz tog razloga moj koncept je da radim na rezervaciji kako bi ljudi mogli da dođu i da mogu da im pružim takve usluge da mogu u ovom prirodnom ambijentu da se opuste i da uživaju. Gde se nalazi etno salaš kod Conje? Etno salaš se nalazi, pripada selu Knežica, opština Petrovca Mlavi. Tako da imamo je na Instagramu, imamo je na Google mapi gde može se nađe etno salaš kod Conje i svaki čovjek koji hoće može da dođe. Svakom bi preporučio da me pozove ako hoće dođe, jer radim samo na rezervaciji, da u tome uživa. Tako da mi je to koncept da bi mogli ljudi da provedu više vremena ovde, da nema gužva, i to je jedna posebna i specijalna ponuda. Čija je ovo kuća? Kuća moja, to je moja dedovina od moje majke, tu se moja majka rodila. Inače, tu su isto se izrodila i dva Solunca koji su išli na Solunski front, ali nažalost su na Solunskom frontu i poginuli. Tako da to kuća Solunaca ima svoju istoriju i drago mi je da mogu da održim tu tradiciju i da ljudi dolaze ovde, da su svi zadovoljni za sada, prezadovoljni ambijentom i mojom ponudom. Čovjek kad dođe ovde, dođe popodne da ima svoj mir, da nemam toliko gužvu, da bi ljudi mogli da uživaju u svom miru, da nema, da neko smeta toliko, tako da ja ne prijem dosta veći broj ljudi da bi smetali jedan drugom. U etnosalašu služi se i domaća hrana, tu je, da krenemo od one domaće supe, a šta dalje? Pa, domaća supa, kao naše stare bake što su pravi. Ja težim da svu hranu koju ponudim mojim gostima, da to bude bio hrana, zdrava hrana, i moja hrana se bazira na hranu koju kupujem od naše podneblja, takođe i piće, isto rakija, vino. Imamo tu naše vinske podrume od kojih ja uzimam vino za upotrebu. Takođe i domaću rakiju, imam domaći odličan konjak. Meso uzimam isto od naših proizvođača ovde sa naše podneblja. Tako da gledam uvek i težim da kad ljudi dođu, da imaju onu prirodno pravu hranu i u tome uživaju. Vi ste se uverili sami u tome kako je moja ponuda i kako ja hranu spremam i stavljam na sto.